Pozit će biti 10 čoveče. Nakon da ja ovaj snimim klip. Znači ja ovaj su nediju dana. Skoro prošlo. Ja mislim da je možda i prošlo. No nebitno. Šta mogu da kažem? Mogu da kažem da sam dobro. Znači sve je ekstra. Biće nešto za jedno mjesec dana. Nadam se neko iznenađenje. Neko malo. Tako da pratite me. Da mi odmah pređemo na klip A. Može. Što da ne? Može. Ovako, znači u ovom videu pričat ćemo o pad motivacije, kako nastaviti dalje. E, moji youtuberi, znači ovako, puno ljudi, znači, mi pisalo, u padu motivacije, ne mogu da treniram i ovaj pa ovo pa ono. Da ćemo mi ovako da vidimo. Znači, od čega nastaje pad motivacije? Mislim, do čega dolazi? To može biti ishrana, znači da ne jedete dobro, znači za par dana ste onako jeli pa ono, par dana ste jeli, onako neki junk food. Drugo može biti da vam nestane protein. Znači čuo sam da ljudi ono nestane protein, pa joj neću da treniram, nestane mi vej, ne mogu da treniram, pa kad budem kupio onda ću nastaviti da treniram. Treće može biti što je najčešće zbog finansijskih uslova. Mislim, finansijski uslova da vi znači nemate finansijski uslova, znači nemate da možda platite teretanu, možda nemate da jedete, možda nemate da i naravno i za protein isto. Tako da onda ide pad motivacije, onda ono se ulednjite i onda ne trenirate, ono nije do treniranja, do ničega. Može da bude još, znači da tenzije, znači da li to na poslu, van posla, možda ste imali loš dan, nervozni pa niste da trenirate. Znači ja znam da napravim par dana pauze. Kad odem, eto kod kiropraktičara, ja sam bio u petak kod njega, petak, subota, nedelja je bila za mene pauza. Onda sam fokusirao se na, ako imam probleme van bodybuildinga, uglavnom imam, pa se nakupe, pa moram to da rešavam, ali uglavnom onda u ponedeljak ispočetka, znači treniram i to je to. Imam ja pad motivacije, nije meni svaki dan da ja, oh super, trening u pola 10, uradit ću ovu vežbu, ne bude meni baš uvek tako. Uglavnom da, pa nekad da, nekad ne, ali ja nastavim dalje. Znači vidjeti sad jeste da ja, da mi bio možda loš dan, ali odem odradim trening po koga jebem. Znači barem dodajem neki trening da nisam kući da se ulenim ili vi, zato što, ne, ali vi, nego, zato što nekad u životu morate raditi, nekad je dobro da uradite nešto malo, znači korak po korak, nego da uradite odmah sve. Znači dobro je nekad malo da, bolje da uradite nešto za taj dan nego da ne uradite ništa. Tako da je stvarno puno ljudi mi pisalo za pad motivacije. Baš mi onako ono je napisao ovako, znači neće da imenam, ali mi ovako ono napisao. Napisao je, ne znam šta, pad motivacije, ovo ono, devojke me više ne gledaju. Ja sam i tačno znao u čemu se radi, da je on trenirao zbog devojaka, zato mi je palo. Zato je imao i pad motivacije zbog toga. Ali moj YouTube, znači ja treniram zašto volim da treniram. Znači sad, bez obzira da li da ja treniram zbog devojaka, ne znam šta, znači ja treniram zbog sebe. Zato je i mene zadržalo ovdje, zašto volim to što radim. E sad, ima baš i neko jedno drugo, znači isto neću da imenam, možda i gleda klip. Tako i evo je junk food, nema ga nedelju dana, dve nedelje, znači ako vi idete u teretanu, ako vi trenirate jedno dva ili tri mjeseca i onda prekinete nedelju dana, dve nedelje, to je previše. Znači možete napraviti kao što ja napravim par dana pauze, dva, tri dana i to je to. Ali previše je da napravite nedelju dana, dve nedelje. Znači ako vi hoćete da idete u teretanu, onda idete i nastavite. Ako nećete da trenirate i nećete da idete u teretanu, onda jednostavno bolje da ne trošite vrijeme koje ste uložili, nego trošite negdje drugde, nešto što drugo volite da radite. Tako da je pad motivacija, mislim ja ovo govorim zašto znam,
se ne da pročita na forumu, ono, se će pročita, ja se će to lepo se ispriča klip, znači ja sam ovo sve prošao i mogu reći da nije lak sport, znači treba to istezanje, spavanje, dobra ishrana i tako dalje. Nije to samo bodybuilding, znači morate vi da razmišljate i van bodybuildinga. A to ja što napravim klipovi, to je da to mislim treba par sati, tako da baš nije lako. Ali dešava se pad motivacije, znači bilo je baš pada motivacije i kod Saleta, mislim i Saša Lazić, znači pozdrav za njega, Bratex, znači odlične klipove praviš, dobar si svaka čas, hljebara. Znači kod njega isto ima pad motivacije, isto i Bavdovci i Hočtrins koji se poznati i oni isto imaju pad motivacije, nije baš njima svaki dan dobar kao oni meni. Znači ja bih volio da je meni svaki dan da ja mogu da lepo trenirati, da je sve dobro, ali ne može, znači morate da se borite, život je borba, tako da morate se borite, ali za pad motivacije, znači gledajte da se fokusirate, znači nemojte da se fokusirate, ja evo meni isto nestalo proteina, samo posle treninga uzimam, samo posle treninga uzimam i nije meni niko pad motivacije što da radim, ja sam to već navikao, znači ja idem u teretanu zašto volim to što radim, to je to moj youtuber, znači morate da se trudite. Nije lak sport i to što dođe pad motivacije, ni to nije lako, ali morate da naterate sebe da radite. Znači morate da trenirate, morate da se trudite u životu i gledajte ako radite, znači nemojte samo da radite, da plaćate račune. Znači gledajte da radite ono što volite. To je najbitnije. Tako da moji youtuberi, bude se desilo pad motivacije, nema veze, šta se radi, jebi ga, to je sve normalno, znači to je kod svakog dolazi. Ali bitno je da vi se trudite, znači radite ono što volite, trudite se, bez obzira da li vi imate, bez obzira zbog finansijskog uslova, zbog nekih drugih uslova, vi se trudite. Radite i moji youtuberi trud će se uvek isplatiti. Sigurno. Tako da, moji youtuberi to je bilo to, znači za pad motivacije. Svakom se dešava. Tako da, trudite se i moji youtuberi vidimo se u sljedećem klipu. Fuck it.